Na lice mesta u Nevadama, kod bivše konfekcije Rudnik, gde je u vatrenoj stihiji u potpunosti zgoreo vrtić površine 930 kvadrata, koje je pohađalo 139 mališana po dolasku vatrogasnih ekipa, stigao je i Dejan Kovačević, predsjednik opštine Gornji Milanovac. Večeras oko 17.35 izbio je požar u vrtiću broj 3 u Nevadama. Dobre okolnosti što su sva deca i svi zaposleni pre toga napustili vrtić. Zbog čega je došlo do požara, to će utvrditi nadležne državne organi. Sutra će svi ovde biti na terenu kada se bude potpuno dogasio požar. Ono što moram da napomenem jeste da ćemo svu decu koja su išla ovde u vrtić trojku zbrinuti u ostalim vrtićima. Već sam sa direktorkom razgovarao kako ćemo napraviti raspored i niko neće ostati bez svog mesta u vrtiću i ubrzat ćemo maksimalno radove na izgradnji novog vrtića koji je ovde na istoj ovoj lokaciji kako bismo uspeli odmah da tu decu smestimo ovde. A želim da se zahvalim na brzoj reakciji i ispred Ministarstva za javna ulaganja, državni sekretar Boban Birmarčević i Vlada Mićić kao savjetnik ministra su odmah došli na lice mesta da pruže svoju podršku i ja se nadam da ćemo uz pomoć države i ministarstva uspeti da rešimo ovaj problem i da napravimo još jedan objekat umesto objekta koji je izgoreo. Kažem, još jednom podvlačim, dobro je da nije bilo ljudskih žrtava, vatrogasci su izašli na vreme, ali bilo je već zahvatilo veći deo objekta, objekat je montažnog karaktera, 81. godine građen. Bitno je da su uspeli da preseku vatru, da ne pređe na neke okolne objekte, pogotovo ne na ovaj novi koji pravimo. Vatrogasnim ekipama iz Gornjeg Milanovca u pomoć su pritekle ekipe iz Čačka, kao i pripadnici Vojske Srbije, a sa cisternama za dopunu vode izašlo je i javno komunalno preduzeće Gornji Milanovac.